Pozdravljam ovaj skup, obeležite i da dalim ovako objedali. Pomenite li ovo ovako evidentne goste? Eto, našim strateškim partnerom Maticu Srpskom, bavim tamo primere, na nečemu što je više od nas. Što se tiče pameti ideje, reći o Akademiji nauke i umetnosti u Novom Sadu uputim poruku. Da se ovde govori o univerzalnim problemima, nego što su problemi nekakve. Na srpske, pre svega dobrojam svima, još jednom i čast mi da sam poradi zadužbine vladike Platona. Posebno mi je zadovoljstvo. Da je kroz gospodine Filipoviću, dana je gospodo, da uopšte imala tu privilegiju da na njenom tlu, na čitavom nacionalnom prostoru, kulturnog, naučnog i prosvetnog razvoja, one institucije i intimno opredeljenje. Uveren sam da će to tako biti u budućnosti. Da ću to uraditi ovde. Akademija nauke i umetnosti, izvoda što je izbavljeno. Da, da. Da, dugačko mi je prezime. Čestitam i zahvaljujem se. Evo,